da za sat vremena sklapate neki ozbiljan posao. Ne znam kako izgledaju ljudi koji se drogiraju, ali mislim da je to taj nivo. S cigarama smo ušli, ugašene su nam cigare, nemojte da brinete, trenutak i donosi šibicu. Zapališ 7-8 cigara dnevno, to bude neosjetno. Minimum. No, skinuli etiketu, zgužvali, stavili u džep i pored prve pepeljeve prošli. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Smoking Talk podcast. Sa nama danas Toni i Boćke. Toni i Voćke. Predstavnici takozvanog plemena matoraca, u koje se i ja ubrajam. Takozvani matoraći. Da. Jeste vi amigos ili matorci, kako je to? Pa zavisi kako nas ko zove. Veziri. Zapravo da, Ugi nam je dao taj nadimak, takozvani ručak velikih vezira. Da. Zapravo od toga počinje ta titula velikih vezira. Da. Ima tome jedno 7-8 godina kako smo krenuli, ako se ne varam. Tako je. U stvari, počeli smo od onoga da se svi skupljaju nekim danom u nedelji, a mi smo onda, to su obično bili, svako ima neki svoj četvrtak, a mi smo onda smislili da bude sreda. Pa dobro, Sred zašto je srede, bili? Zašto je dva. bili? U Saša sred Bar. srede. Bravo. Tako je. I tako lakše. To i dalje traje? I dalje traje već, znači 7 godina. Presečemo tu nedelju i to nam dođe kao jedan stvarno lep praznik za sve nas. Terapijsko dejstvo. I moram da kažem da mi zadnjih 7 godina mnogo brže i lepše, to jest ne brže nego lepše prolaze nedelje, lakše ih podnosim, ceo posao jer se prvo radujem, u ponedjeljak se radujem sredi, onda od srede se normalno radujem Vikend, vikend, tako da, ali srede... Prvo polovreme, time out u nedelji, time out u out. teškoj nedelji, da. Bravo. Koliko vas ima, Zdravko, u ekipi? Pa u punom sastavu 12. A najmanje što je bilo na ručku, što pamtimo da se 2 puta desilo u istoriji, je 3. Da. Ali imali smo ranije letnju pauzu, sad više nema. Sad više nemamo, da. Dobro je, to je dobro, veliki broj ljudi, onda uvek neko dođe, uvek neko ne dođe, ali zato uvek neko i dođe. Uvijek ima neko ko je dokon, hoće da kažeš. Daleko od toga da sam ja to htio da kažem. Koje su teme na ručkovima? Čemu se priča, šta radite? O svemu i svačinu, samo bez politike. Klasičan Smoking Talk podcast. Da, tu imam jednu interesantnu priču, pošto smo već 7 godina svi zajedno tamo i sad mesto gde se mi okupljamo, prijatelj koji drži taj lokal, s vremena na vreme se priključi nama na tom druženju i nakon 2 godine čovjek rekao, moram da nešto zaključim, da vam kažem, ja kad god sam seo sa vama, nikada nisam čuo da priča da niko o svom poslu i sad mogu da se kladim sa svima vama da nemate pojma ko se s kojim poslom Svima bavi. se ko bavi, bravo. Kao da, tako da je to onako jedno možda ukratko objašnjenje o čemu pričamo i kako se mi osjećamo tamo i koje su to teme i baš onako... Podsjetit ću Tonija na njegovu konstataciju iz Libertadora. Kada je otvoren Libertador lounge u Strahinjiće bana broj 2, mi smo tamo bili bukvalno svaki dan. Svaki dan. Ali Svako dan smo jutro bili. i svako večer. I kaže, dođe neki gospodin koji tu kao, pošto je bilo potpuno novo, taj pokret cigare narodu, kao, znaš, dolazi, upoznaje se sa svima, kapira da je to red kod na slavu kad dođeš kod nekoga. I kaže, a kako je ovo zamišljeno? Toni kaže, pa ovo je sigurno kuća za muškarca. Da. Pa zar nije? Pa, definitivno. Recite mi, dobri ljudi, pričamo o cigarama. Sve nas nekako spajaju i vezuju cigare. Šta je ta cijela priča za vas? Gde su tu cigare? Kako ste ušli u cigare? Dajte neki vaš dojam svega toga. Ja sam počeo sa cigarama tako što jednu priliku sam bio kod jednog prijatelja koji ima veliku kompaniju, protivnik je cigareta, strastveni protivnik cigareta i u 1 sat njemu dolazi njegov prijatelj, kum, odnosno, oni se zatvaraju u jednu prostoriju i ja sam ih gledao onako sa strane, ne znam kako izgledaju ljudi koji se drogiraju, ali mislim da je to taj nivo. Oni su odjedan puta kao da su se ispumpali, isključili su se iz svega. Mene njegovo ponašanje privuklo kod ljudi, ja bih želeo nešto ovako da osjetim kako se oni osjećaju. Ali nisam znao ni kako da počnem, ni šta i onda neke kosmičke stvari su se desile oko svega toga i posle bukvalno nedelju, 2 dana sam čuo
za školu Zdravka Ali Brkića. to je bila prva... Ali interesantno je to što je bila prva škola, tako da tu je neko drugi umešao prste u sve to. I ta se škola čekala, boga mi, dobrih jedno 6 Zdravko je mjeseci. organizovao prvu školu i ja sam, isto je interesantna priča, ja sam došao na tu školu na jedan dan. Škola je trajala 3 dana, jer nisam stvarno mogao, moje sestre, nisam je dugo vidio koje je došla iz inostranstva, došla tu i rekao, ok, otiću taj jedan dan i ja se najavim da ću biti samo jedan dan na tom predavanju o cigarama. I ja sam došao prvi dan, došao sam kući, ja sam rekao, super bio, međutim nisam primetio koliko sam pričao i sa kakvom strašću sam ja pričao sve to mojoj sestri. Moja sestra kaže, pa ideš sutra? Ja kažem, pa ne idem, kao ti si tu. Kaže, molim te, nemoj da se šališ sa mnom, kaže, beži, kaže, ja te nisam videla 20 godina ovakoga, uzbuđenog i oduševljenog, tako da sam sutradan, ne da sam došao, nego sam došao jedno pola sata, možda čak i 2 sata ranije. 2 sata ranije sam došao da bi zapalio cigaru. I da očisti do obaveze kojim meni najbolje bilo, dolazim ja i rekao, daj da spremim ovo sad za ove moje školarce. Koleginica iz Kazi Del Habano kaže, pa čovek je već tu jedno 2 sata, izgleda ti kasniš. I ja ne verujem, pazi kad sam ga pitao, otkud ti? Čovjek rekao, doći će taj dan i neće više dolaziti. Mislim da sam sa još jednim našim prijateljem iz naše grupe ponavljač, ponavljanja, pošto sam išao, ja mislim u 3 ili 4 škole sam... Pa si imao svoju grupu? Da, imao sam i svoju grupu, da sam ponovio tu školu od cigara, koliko mi je to prijelo i nakon toga se sve otvorilo. Znači prvu cigaru si generalno zapalio u Zdravletovoj školi, tako? Tako, u Zdravkovoj školi i to je to, čak onda posle sam jednom bio na nekoj slavi gde sam preneo tu verovatno energiju na druge ljude. Ja sam zapalio cigaru i ta cigara je stvarno bilo nešto prelepo, onako, legla mi je, što bi mi pušači rekli. I gospođa preko puta mene rekao, mogu ja da dobijem to što ti pušiš? Kad mi je vidjela šta god to bilo. Hoću ja to. Šta god, kao daj mi, kao hoću da ja doživim to. Tako da sam uspio da prenesem energiju koju sam ja doživeo. Prvi put kad sam to video. Ali Toni je, da kažem, najduže u plemenu. Naime, Kubura, on i ja smo započeli celu igranku i bili smo nosioci reprezentacije 2006. To je bila velika stvar. Dobro, znam, to su one slike koje su i dalje u... Jeste. Tako je. Deo istorije. Ali jesu deo istorije, stvarno su sjajne. I ne samo to. Toni i Kubura su bili deo ekipe koji je video prvi nacrt La Casa del Habano u Beogradu na ski stazi. I tad smo mi imali neke progresivne ideje koje su odmah posle 10 godina realizovane. Krenule, pa dobro. Ali su sazrele i bile su jako dobre. Ali moram da priznam, zahvaljujući Toniju sam prvi put u životu imao prilike da probam vintage cigaru. Romeo i Julija Churchill, 1999. godina, a pušimo je 2007. I moram da priznam da smo tad... To je bila jedna od onih situacija kad smo ćutali. Da, to su najlepši trenuci. Da. Kad uživaš u cigari i bukvalno... Nema ništa drugo. Umre razgovor, znaš. Da. Ja stalno podsjećam na onaj događaj kad se pojavila Cohiba Maduro 5. Ili Maduro 5, da budemo na izvornom jeziku, jeli? Ja sam bio na festivalu na Kubi, kupio kutiju, nas 5 u VIP-u Casa del Habano. Probamo prvi put, otvaramo kutiju, mirišemo sve ono što smo radili, jeli kako ritualno smo otvarali kutije, da bi došli u situaciju da je krenuo razgovor kao komentarišemo sve, vidi kako izgleda, vidi ovo, oduševljenje je tu, palimo cigaru i posle 15 minuta umire razgovor. I ljudi iz prednjeg dela sale dolaze sa pitanjem, jeste vi nešto posvađali? Sve okej. Sve u redu. Ne samo uživamo. Ali to je tehnički i suština, možeš sa svakim da pričaš, s kim možda ćutiš. Bravo. Tako je, da. I da ti ne bude dosadno. Samo sa odabranima, da. A onda smo kasnije putovali. Posle smo išli zajedno na neke
da kažem, terapijska putovanja na Kubu. Ali ta 2006. je bila, da kažem, prelomna godina. Poseta kod Robajne, pa doček brata Kubure koji je dan kasnije došao. Pa nekako, kad pogledaš istoriju zadnjih 20 godina, mnogo se toga desilo u jako kratkom vremenu. Dobro, i Castro sin je bio tu. Jeste, i sa njim smo se družili i sa kompletnom tom ekipom koja je tad nešto značila. Mislim, baš smo se upisali u listu velikih strelaca kad je to sve krenulo. Imali smo malo i sreće, da budemo iskreni. Imali smo. Ja stalno delim priču o Lanceru. Kad smo... To je sjajna priča, molim ti ispričati. To je bilo... Dolazimo Štreberi, Toni Kubura i ja na predavanje Simona Chase-a o formatima cigara. Predavanje počinje u 10, mi smo na vreme oko 9:15 tu za svaki slučaj. Sedimo ispred sale da uđemo u prvi red da sednemo i dolazi Simon Chase i seda pored nas za sto i pali Lancer. Nas trojici se pogledamo i kao čekaj šta sad? Kao, šta on to puši? Rekao, šta ne puši neke toljege? Znaš, nešto, znaš. Kao, to je koji balansero. A u to vreme u Kongresnom centru, Palacio de las Convenciones u Havani, ima šop koji je danas Casa del Habano. I kaže Toni, a što mi ne odemo i ne kupimo to? Što ne odemo? Odemo da kupimo i sad naivno pristupamo, kao možemo da kupimo, kaže, druže, samo kutija. To nema na komadu. Kutija, daj kutiju. I sedamo i palimo nas trojica i Simon nam prilazi i kaže, momci, svaka čast, ujutru u 9 sati Lancero, čestitam. Tako treba. Da. Kao... Neverica. A njih dvojica me gledaju kao, čovjek te nešto pita, kao, znaš, kao što... Ja rekao, da budem iskren, gospodine Chase, rekao, vidjeli smo da vi pušite cigaru, pa smo i mi uzeli. Kao, svaka čast, kaže, ja sam mislio da ste vi neki stvarni uživaoci, poznavaoci cigara, vi niste ništa drugo, citirat ću na engleskom, you're just lousy copycats. I tad smo postali drugovi i vrlo je lepo bilo. Družili smo se stvarno, od 2006. smo se s njim na svim festivalima družili, mislim. A on je u to vreme, kako da kažem, nedostižni autoritet kome ljudi ne smiju da priđu. On je nama prišao zato što je poštovao izbor cigare koji smo mi vidio nešto tako. Da. I do duše posle nam je podelio neke stare Lancerose posle predavanja, jer je kao, jedino ste vi pažljivo slušali. A mi kao u bioskopu, druže, oči ovoliki, znaš, kako si upoznao Mick Jaggera, taj nivo oduševljenja. Dobro, svi ljudi koji su iskreno u cigarama, oni imaju taj entuzijazam prema tako nečem. I ti kad vidiš neku novu cigaru i kad čuješ neku novu priču, ti si stvarno fokusiran 100% na to. Nije kao... Da. Bar se meni čini da to nije kao ništa drugo što ja nešto radim u životu, imam neku opciju, ovo je baš tu smo zbog toga, ajmo sad stvarno da se fokusiram. To je ono što je u stvari promenilo istoriju. Zino Davidov je u svom udžbeniku o lepom ponašanju u svetu cigare 70. godina rekao da treba etikete se skidaju sa cigara. I to je negde stvarno 70. godina i bilo uljudno i negde i u 80-ima se to održalo. Onda su proizvođači cigara počeli onako tendenciozno da puštaju da malo lepa kad se ta lepa etiketa sklizne, pa ti ako hoćeš da skineš etiketu, rasplašće ti se omotač na cigare i ćao. A ovamo smo dobili u stvari super temu, jer kad odeš u cigar lounge i zapališ cigaru, što bi gospođa na okupljenju rekla, hoću ja to, ti osjetiš taj neki dim od te neke cigare i pitaš čoveka šta je to. Kao i u baru. Na baru sede ekipa ljudi, svako u svom društvu i u svom svetu, pa onda se postavljaju pitanja šta se to pije kad čuješ komunikaciju. Dakle, da cigare imaju jednu ogromnu dimenziju u tom sociološkom povezivanju. Socijalizacija, pa to je ključ. Ali mislim da je to mnogo izraženije nego zapravo u baru kome si pominjao. Sad mi svi sedimo na baru, svako za sebe, okej, komunicirat ćemo mi, ali ću ja retko da pomislim da kažem, Toni, šta to piješ? Pričaj malo o tome, ali zapravo ako vidim Tonija sa druge strane bara sa cigarom,
vrlo ću da pogledam i da klimnem glavom, Da, tam zap, da li, nešto pogotovo uradim. možda ako si čuo za neku cigaru i onda tu odmah kreće i priča. Znači, prilaziš sa sasvim drugim, čim si to pitao, znači da se interesuje za to i onda se masu... Rađa milion tema, tako je. Rađa konverzacija i... Pola sata kasnije već imaš dobrog druga, a realno je da ako si u nekom ozbiljnom cigar lounge-u, da za sat vremena sklapate neki ozbiljan posao. Dešavalo se to, dešavalo se to, pričat ćemo. Pa, ja mislim da je povezivanje cigara, povezivanje ljudi kroz cigare jedna jako dobra tema, jer nemaš razloga ni na kakvu polarizaciju. Doduše, bila je ranije polarizacija, mi smo neki bili pripadnici tog plemena, ono kao Kuba i Novi svet, ali to nije... Šta mislite o tome? Šta mislite o tome vas dvojica? Pa mislim da je najpozvaniji... Ja sam, Najpozvaniji, da. Ja sam tu najviše nekako, osjećao sam da treba da se otvori, a ne da se zatvori. Nekako, i mislim da je to dobro. Zato što kubanske cigare su stvarno najbolje na svetu i to nije uopšte sporno. Ali kad izađeš iz tog babla, ti vidiš da postoji mnogo dobrih cigara koje ne bi probao da nemaš tu predrasudu. Da je svijet zapravo stvarno ogroman. Da. I drago mi je što sam ušao u taj drugi bubble i mnogo sam kvalitetnih i dobrih cigara popušio i hvala Bogu i dalje, kao što vidiš, pušim neke potpuno, rekao bih, no-name cigare. Da ne pričamo sad o markama i o imenima, nije bitno. Ne. Koji ti duvan zapravo prija? Kad pričaš o novom svetu? Pa ja volim sve. Mislim, nemam ograde. Znaš. Ozbiljno uživala cigara, kako ti šta voliš se veli. Ali ja stvarno volim sve i sve volim da probam. I trudim se da probam sve više. I ja ne znam, ja mislim da sam par hiljada cigara kupio upravo probajući. Sad naravno sa Zdravkom pre svega i najviše. Ali one prve faze istraživanja su bile jako dobre. Moram da se setim prvog odlaska na Dortmund, kad smo otišli zajedno na sajam cigara u Dortmund. Mi smo bili kao deca u prodavnici igrati. To je ozbiljan cirkus za neko ko voli cigara. To je ozbiljno, to je... Vidi ovo. Luna Park, da. To je iskustvo. Ali znaš šta je to je roller zanimljivo? coaster, to je sjajno. Tamo masa ljudi dolazi koji su samo iz posla. Da. Ima tu tih koji se ušunjaju, ne bili se ogrebali za neku cigaru, ali neverovatno kako ljudi koji se nalaze s one druge strane pulta, mi neki smo i danas sad iz te druge strane pulta pa prepoznajemo kolege, ti vidiš ljude koji su oduševljeni sa svačim novim što vide i oni bi to probali. A imaš i one koji dolaze da se pitaju mogu dobiju uzorke. Pa dobro, da, ali znaš... Ali naše oduševljenje i sjaj u očima je nekako bio motiv da dobijamo cigare. Doduše, nećemo spomenjati ime brenda, ali imali smo u istoriji jednu cigaru koju smo dobili i iz poštovanja, ono kao sediš tu sa nekim i pričaš o njegovim cigarama, pušimo mi cigaru, puši ona nas i nemamo kud i ustajemo, Bog zna kako se srdačno zahvaljujemo, čovjek da vam spakujemo još neku, ne, sjajno, ovo je bilo divno iskustvo s vama. I onda smo uljudno skinuli etiketu, zgužvali, stavili u džep i pored prve pepedere prošli i ostavili. Ali stvarno je tako, ono je bilo nepušljivo, ako to može tako da se kaže. Da. Ne znam, to je... Da, kovanica, to nije, znači, to nije za konzumiranje. Mali brend ili veliki brend? Veliki. Zanimljivo. Ali vrhunska je fabrika bila. Ne. Ali nam je očigledno čovjek dao nešto što... Nije još uvek gde treba da... Mora da mu nismo bili dragi. Recimo. Da, nisu doživjeli kao ozbiljni. Iz našeg iskustva i sa Dortmundom i sa sajmovima, mislim da ljudi koji su sa one strane štanda, koji su tu profesionalci, koji predstavljaju nešto svoje, mogu da prepoznaju i da vide entuzijazam. I vrlo se to drugačije se oni ponašaju. Mislim da da. Drugačije se oni ponašaju kad vide da si ti tu čisto radi posla, daj mi cenovnik, daj mi ovo, daj mi. I drugačije se kad vide da ti zapravo sijaš i da... Da, bukvalno to se vidi u očima, to ne može da se sakrije. Ne može se isvekuje, da. Pa opet se vraćamo na ovo, dete u prodavnici igračaka. Da. Sijaju ti oči. Mislim, taj sjaj u očima ne možeš ničim da isprovociraš. Nema neke druge teme, znaš, ono. I recimo, šta je meni najlepše u svemu ovome? Kad god smo imali nekog novog da je prišao, mi nismo imali ono kao u fazonu ko si ti.
Ne, apsolutno ne. Nego da mi je ono prosto drago da upoznamo još nekog novog. I I da ga regrutujemo za dalje. treba nam još jedan za stolom uvek. jebi ga. Pogotovo leti. Jel imate onaj moment da ne mogu sad, šalim se naravno, da mrzite kad neko zapali dobru cigaru, ti znaš da je dobra cigara i malo ga onako potajno ga ne voliš. Nemamo to, ne. To bi bilo zavisti, to bi bilo sve negativno, ali mi nismo, mi smo otvoreni za sve. Apsolutno, da. Meni je drago, jer potencijalni sagovornik dalje i brat u cigarama, tako da ne, to je baš, ja moram da kažem da kao, mi jesmo neka vrsta bratstva, možda tako da kažem, gde god sam ja otišao i ako sam se upoznao preko cigara, bilo, znači, pogotovo u inostranstvu, to se uvek razvilo u prijateljstvo, apsolutno, jer sasvim drugačije ti čovek preko cigara prilazi ako vam je to zajednička stvar nego preko bilo čega drugoga. Isto sada ovdje smo da pričamo i o anegdotama. Jednom prilikom sam išao u jednu stranu zemlju i moja kuma, moraš da upoznaš moj drug tamo, moj drug ovo, moj drug ono. Rekao, daj, nemoj da maltretiraš čoveka, mislim šta sad, što smo prijatelji, to. Ali ne, on puši cigare. To sad već menjamo. Ja kažem, pa onda može. Da, mislim da ću imati vremena u rasporedu. A tako je, ali očigledno ista je situacija bila i sa druge strane, i sa njegove strane. I on kad je čuo da ja pušim cigare, a onda je došlo i prvo, kad smo se upoznali, malo odmeravanje. I onda kad je bilo kao, bio sam ovde, pušio sam ono kao, pa ti si ozbiljan pušač cigara, ti nisi kao običan. Od tada sve se promenilo. Znači, mi smo proveli par dana zajedno, on me vodio po gradu na svim živim mestima, znači i dan danas smo prijatelji, znači nije bilo ono kao, dolazi mi drug, budi sa njim, to bi se završilo verovatno sa jednim pićem, ako bi našli neku zajedničku temu, što je mala verovatnoća, ovako smo postali ozbiljni prijatelji, ja mislim da je nama 2 dana prošlo u pričanju samo o cigarama, o doživljajima sa cigarama, koje su cigare dobre, tako da... A dobro, to je posljedica toga što si bio na par nekih dešavanja gde su bile cigare, pa nebitno je. Da. I onda ti se pojavi ta suluda ideja o tome da hoćeš da budeš svuda gde su cigari, gde je neko okupljanje. I to bukvalno poče da bude vrsta pasije, i od Ami Sigara na kome smo bili i tako dalje. Ja se sećam mog prvog Ami Sigara, to je bio 5. a sad se 21. održava. To je bilo, došlo je nas 5 iz Srbije, gdje su nas dočekali kao familiju, bukvalno. I onda se ti iznenadiš da sediš s nekim ljudima koje si mogao da vidiš u novinama u to vreme, nisu društvene mreže bile toliko velike i aktivne, i gdje ti s tim ljudima sediš jednako za stolom. Čekaj, kad ste vi zapravo išli po tim događajima kad nije bilo interneta? Ne, bilo internet, ali nije bilo društvenih mreža. Nije se zavisalo. Nije bilo Instagrama, nije bilo tih stvari. Ni Facebooka nije bilo. Nije ni Facebooka. Da, to kad zapravo kažeš, izgleda kao da je bilo prije 100 godina, zapravo bilo prije ono. Da. Pa sve se dešava u ovom milenijumu. Ali cigare ostaju. Jedva 5 vekova. Da. Čega se sećate kod tih događaja, i ti Zdravko i vas dvojica? Čega se zapravo, je li to mislim, samo da račistimo, ja više nisam sa tobom ovde ja sam gost, ja sam s ove strane. Tako je, sad si s druge strane štanda. Čega se zapravo sećate kad pričate o Ami Sigaru? To ostao onaj vibe koji si imao u tom momentu, sećaš cigara, sećaš... Pa svega sećam, znači to je događaj koji traje 3 dana kao u, recimo u Havani, to traje, ti festivali traju po 4-5 dana i to je sad veoma lepo kad je, da kažem, od ujutro do doručka je sve obojeno sa nekom stvari koju ti voliš i sve se dešava oko toga. Od pušenja u jutarnje cigare uz kafu, komentarisanje toga, pa onda popodnevni ručak opet sa ljudima sa toliko pozitivne energije. Znači, svi su došli na to mesto gde su svi, gde ima toliko energije pozitivne da jednostavno moraš da se osjetiš, da se ti osjećaš lepo. Tako da,
to je razlog zašto i mi idemo na ta dešavanja i jednostavno smo postali sa svim tim ljudima normalno i prijatelji. Tako da je to veoma, veoma lepo. Ljudi koji nisu u tome ne mogu da razumeju da ti kad si u Havani ili kad si na nekom događaju možda zapališ 7-8 cigara dnevno, da to bude neosetno. Minimum. To bude neosetno. Kao normalna stvar. Kako misliš 7? Zašto samo 7? Zašto samo Minimum. Da, to je neverovatno. To je kao da neki prekidač se uključen. Sad kad bi rekao neko, bilo ko od nas ovde koji smo pušači, ja mislim da ne znam ko je zapalio toku dana 6-7 cigara i kad bi to rekao, kao nije mi dobro. Međutim, kad si na takvim mestima, što znači da se još nešto dešava u našem organizmu, nešto se luči, Hormon sreće. Da, hormon sreće, verovatno. 9 sati vreme je za lansir. Da, tako da tamo je 7 cigara sasvim jedna normalna stvar da ti... Ajde krenemo lepo, posle doručka šta ćeš da uradiš, sedneš, zapališ cigaru. Da. Tu s drugarima malo se ispričaš. Dok neko siđe, dok ode... ode... Ta kafa, recimo, u hotelu Nacional krene od 9 sati i završi se jutarnja kafa do jednog pola, 2 sata popodne, ali da je vreme za ručak. Da je vreme za ručak, da. Ali kad si već toliko dugo tamo, moraš bar popušiš još jednu cigaru veliku. Da, naravno. I eto, tu su već 2, a počeo ručak. Posle ručka šta ćeš da radiš? A na osnovu čega, sad kažeš velika cigara, na osnovu čega birate cigare koje ćete zapaliti danas, sutra, prekosutra? Pa to, mislim, u mom slučaju Nemamo mi dovoljno vremena. U mom slučaju random. Volim Zdravkove preporuke i to i dan danas poštujem apsolutno. Ako on kaže ovo je dobro, ja ultimativno znam da je to dobro i nikad nisam pogrešio. Da. Odnosno nisam ja pogrešio. Ja mislim da više biram cigaru kad izlazim uveče, da duže biram cigaru koju ću da ponesem nego garderobu koju ću da obučem, tako da razmišljam o jelu koje će biti, o piće koje ću piti to veče, tako da baš onako vodim računa o tome, planski šta ću da popušim, pogotovo ako dobijem neku cigaru, ako sam kupio neku cigaru, a znam da je specijalno, da sam čuo od Zdravka, Toni ili nekog prijatelja, onda to čuvam za neku specijalnu večeru, kad ću da zapalim tu cigaru, tako da dajem još veći značaj toj večeri, ako to niko ne zna za stolom, ali ja sam dao to. Maki, analizirali smo malo ovo doživljaje našeg malog plemena. Sa Kuba. Ne, Saša Bar. Ovo je bilo do sada Saša Bar, ali možemo i Kubu. Mi imamo 10 Kuba zajedno do sada. Pa prepričavamo anegdote i setili smo se toga da 6-7 cigara dnevno je potpuno ispravan stav. Da li se sećaš koliko smo cigara popušili u Dortmundu? 11 se sećam. 11 cigara. Ali smo rekli da taj dan nećemo zapaliti više od 7. Svake godine u Dortmundu svaki dan je bilo 5, 6, 7, 8. U sav posao opet se vraćam sa ove strane. 11. A može Zdravko da ispriča kako smo se osjećali posle 11 cigara. Možda bolje ne. Može ne. Ne, ali to je bio stvarno Toni koji vodi računa o ishrani, sve kao da okej. I mi smo taj dan stvarno ostali principijelni, popušili smo samo 8. Ne, u stvari 7 i došli smo na večeri kao ajde, prekršit ćemo zbog večere, zapalit ćemo i 8. A onda je domaćin večere rekao, jako mi je bitno da probate šta sve ja proizvodim i spremio sam vam 3 cigare da pušite paralelno. Uje. Što je događaj sam po sebi. Da, što je sam po sebi. Sad mi se cepa kad nas sluša. Zadrži suzu mušku u oku, molim te. Kakav je sam doživljaj zapaliti 3 cigare, nazovi ga tako, simultano, paralelno? Ko je to? To ima smisla kao istraživački rad i to i jeste bila svrha tog druženja. Bili su braća Despot, Toni i ja na toj večeri. Istraživali smo nešto što je, da kažem, budućnost koja se realizovala i danas su nastale Despot cigare iz toga. Ali ono što je u stvari bilo zanimljivo na tom okupljanju, što smo mi imali i različite omotače i različite blendove. Mi smo se tada zapravo, to je nekad, ja mislim 2018. ili 2019. godine, mi smo se prvi put suočili sa različitosti cigara u istom trenutku. I nijednog trenutka mi nismo pomislili da bi moglo da nam bude kao nešto heavy zbog toga. Mi smo bili, što kažete Toni malo pre, kao hormon sreće te vozi u adrenalinskom si pritisku
I kao, da, probat ćemo sve tri, kao naravno, i sad pušimo i stvarno su različite i od onoga da je nešto skoro planinski vazduh do cigare koja je ljuta ko barut. I sećam se, vraćamo se u hotel, obojica bledi i jedan drugome kažemo kao, mator, izgledaš baš loše. Znaš, kao, i Toni koji vodi računa i o ishrani i o svemu, kaže, ti sigurno imaš one tvoje slatkiše, daj da se vadi. I boga mi, pojedo smo mi 2 jafa keksa usred Njemačke, ko da su bili čokoladna banana. Dobro, u tim situacijama mislim da šećer uvek pomogne. Šećer uvek vrlo brzo izvadi Da, celu ali priču. da nismo imali šećer. Bilo bi strašno. Pošto znaš kako je to u Nemačkoj. To je sad ono, decu ne pokušavajte kod kuće. Da, samo za ozbiljne Samo na profesionalce. Kubi možete kad imate rum pored sebe. Da, evo, iskustva govore. Dobar dan. Mislim, gledaj, mislim, sad to predstaviš se nešto strašno. Nije to tako strašno, pošto sam ja više puta to tako po 2-3 cigare paralelno i 2-3 pića paralelno. Mislim, to je ko kad uzmeš 3 viskije pa probaš. Malo jedan, malo drugi, malo treći. I jedan, drugi, treći, i tako i sa cigarama, jedna, druga, treća. Tu je veći problem, nije meni problem 3 cigare, meni je problem šta da kažem. Znaš, jer onda se sad očekuje da ćeš nešto pametno da kažeš. Dobro, zavisi u kojoj si ekipi, ako ima ovih koji nalaze kardamon i sve ostalo. Da, znamo kardamon, da, poznati Poznati kardamon. Ministar za kardamon i ostala pitanja ukusna. Kardamon, zemljaste tonove, ne znam, šafran i ostalo. Ja nekako to više razdvajam, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Pa da, to treba isto za mlade, To je buduće jako početnike, da ne treba da se opterećuju sa nekim takvim pričama kad slušaju šta sve sadrži neka cigara, šta neko osjeća. Velika većina, ja mislim da i ne osjeća, nego jednostavno kao neki uživaoci vina, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Ja mogu stvarno da možda neke tonove sada prepoznajem, ali jednostavno ima cigara koja ti mnogo prija, mnogo ti lepo, ne znam zašto, ali sviđa mi se kao i To je zapravo i jedini ispravan način gledati. Tako je, tako Ili je. mi se dopada, ili mi se ne dopada. Tako što je, radi. tako je. Vidi, uvek u početku, mogu pričati na osnovu ličnog primjera. Ok, znači ti si probao nešto, ok, i sad ti kad si novi u tome, ti bi sad hteo to što pre da nadgradiš nečim. A onda kad imaš toliko iskustva, onda ti je to na kraju ok, nije ok. Pa mislim, tako je sa svim stvarima Dođeš u do toga, životu, da, i to- sa to- hranom, i sa pićem, i sa ljudima. Na kraju ti se sve da li ne sviđa mi se, ne sviđa mi se. Kroz rad sa ljudima 100 puta tačno možeš da prepoznaš ko je koliko duboko ušao. Kad Da. uđe neko u humidor i krene da traži specifičnu vitolu, specifičan ukus, specifično ovo, odnosno dođe neko i kaže daj mi ovo ili ono, daj mi ovo mi prijalo prošli put i tako dalje, tako da da. I jedan je- i to drugi je način su ispravni. ispravni, ne treba niko da se osjeća manje, I da treba manje bi zna. i opravdanje za sve nas koji palimo cigaru u 9 ujutru ili u 10 ujutru. Negde je sigurno već 6 popodne. Tako je, negdje je 5 popodne, možemo nešto da probati. Mislim, ne možeš ti znat, znaš, ipak Safe je ovo, zone. kako da kažem, kosmopolitska stvar, znaš, nije to kao ono mikrolokacija, Vračar historical, ne, nego ono kao... Pričali smo, pomenuli smo viski malo pre, pa sljedeće pitanje je šta volite da pijete uz cigaru? Šta obično, čim obično dograđujete cigaru, tako kažem? Sad vreme za naše komercijalne sponzore. Daleko od toga, ne Da pominjamo se brendove, ne zahvalimo- prominjamo. Da se zahvalimo našem drugaru A, B, C. Ja, pošto ja nisam neki preteran ljubitelj alkohola, tako da ja najviše... Ovo da ćuti. Da, tako da ja najviše, moram da kažem, volim sa kafom i jedino piće koje stvarno mi je na broj 1, to je rum. Volim da eksperimentišem sa raznim tipovima ruma i cigaru. Pod uslovom da gospođa nije od omiljenog ruma napravila rum kocke. I to se dešavalo. Da. Ali, Pogotovo što je skuplji rum, bolje su kocke. A bile su vrhunske rumke. Ne, ja moram da priznam da ja potpuno se razumem taj pristup, jer, mislim, kao i svaki koktel što napraviš, što staviš bolje sastojke, To će biti bolji tako film. da sam siguran da su te rum kocke bile Pa, fenomenalne. Meni je samo žao što ih nisam probao. ja vidim malo setni pogled, ali šta je beše stradalo? Svi se smejemo, nekome je teško. Za kapa 23, da, za kapa 23, ja dolazim kući, sad nemam običaj da merim koliko mi je ostalo u flaši. Ja uzimam, Ali vidiš da fali. da, uzimam flašu, vidim da mi fali pola flaše, da nisam više od pola. Deca su još malo. Da, ja nisam pio, nisam ni imao goste.
Ja pitam suprugu, rekao, izvini, rekao, je li neko pio rum, jesi dao? Ne, nisam. Mislim, vidi, ko dete. Rekao, čekaj, ajde sad da ti meni polako, polako. da rekonstruišemo događaj. Pa ja pravila sam neku tortu, pa je bilo tu kao sa čokoladom i rumom, ja sam uzela belgijsku, najkvalitetnu čokoladu, ja sam rekao kao, sad koji, kao treba rum, ali normalno u tim receptima se smatra ono što smo mi nekada imali, one mali esencija. Aromu. Da, aroma što se sipa i ona je krenula da sipa. Kao, Dok se nije dovoljno osetilo. Kao, ja sipam malo, ne vredi, sipam, kaže, kad sam sipala pola flaše, kao nešto se malo osetilo. Tako da smo imali jednu od najskupljih torti. Sreća nije pravila Ništa pijanog nije carana. skupo kad dete voli. Da. Samo moram i dalje da primijetim da nismo probali. I Dobro. mislim da je red da se to ponovi. Pa to je potpuno opravdano. Zdrava ideja. Kad je mogu već da sipa moj konjak, mogu ja da probam njegov to. Da. A dobro, Bočko njima je genetski laka ruka. Da. To je... Vidio sam. Da. A dobro bre, ali čovjek domaćin, on bi tako sipao i kod sebe kući. Nemoj da to sad gledaš kao da je sipao tvoj konjak. Pa ne kažem, ko što sam ja Cezarov ovaj rum. Da. To su inače priče, To su priče sredom kod... Da. U Saša baru, da. Kad sam tad preživao. Marin je donao, šta je bilo više? Mala konjak kuća, XO, boce od pola litra jer je previše skupo da se pakuje u veće boce. I onda sam ja kao neko ko je vidio ljudima da su mojim prijateljima prazne čaše, ja sam ustao da sipam, ali malo mi se... Teško se oceni od ozgo. Omakla ruka. Teško se oceni od ozgo koliko ima čaša. Nemaš purer. Da. Toga barmeni koriste purer. To je problem. Eto, Maki sledeći put stavi purer. Od onda debi. Nakon toga je Louis Tres uveo špric. Za svaki slučaj. Poučeni time, Louis Tres je uveo pipetu, jer tako je sigurnije. Da. To je ono koji idete na tasting Louis Tresa. Znači ono 2 kapi, ono... 3. Oftalmološki pristup servisu. Ali vidi, sve to što smo mi tako slatko probali uz cigare je nekako samo jedan deo anegdota kojih možemo da se sećamo. Tako je. Znam, ali sad da se nadovežem na ovo što je rekao Mačko i meni je, ja sam kad sam počeo cigare, ja sam pio to viski i cigara, pa to. Kako knjiga kaže. Kako knjiga kaže, paljenje Kedrovinom. Prvo šibicom kedrovina, pa kedrovim cigaru, pa pazi da ti ne izgori cigara. Pa onda lagano, kako se velika kocka leda, da kao bude jak viski na početku i to sve, ali u poslednje vreme mnogo više uživam u rumu. Pogotovo što sada u Srbiji ima sve više i više rumova. I to je dobro što su sve više i više različiti. Kažem, jedno vreme su bili... Pa bio je mainstream. 3 komada i čao. 3 komada i to je to. I plus aromatični za kolače. A sad ih ima dosta i sad nije više to priča da se osjeti, sad se stvarno osjeti razlika. Tako je, da. Znači kad uzmeš, mislim ja često ovde, vi to znate, 3-4 različita, I tu vidi se razlika, dramatična razlika i baš prija u cigaru, zato što, možda i prija, zato što ima i dosta njih koji su i slatkasti ili mi neko rom i onda potpuno, Lepo to pleše na lepcu. lepo je sa cigarama, nije... Pa i sad će sa tim širim spektrom aroma i ukusa i privući neke ljude. Nekome nije odgovaralo samo te takozvane bazne 3 vrste ruma nisu odgovarale, a sada sve toliko širok spektar. Dobro, dogurali smo od toga da imamo... Kao što je Toni rekao u vezi sa novim svetom cigara, tako da se otvaraju ukusi. 30-ak je, mislim. Sigurno. Ima više, da. Sigurno. Da je više. A vidi, dogurali smo dotle da imamo ediciju ruma za Srbiju, mislim. Da. Ne, Dotle je došlo. I drugu za Srbiju. Bravo. Nije fora da pričaš šta imaš, nego to... Da prekinem casting i da odem da donesem jedno. Ne. Pa vidi, ako ti nije boca daleko, onda nije problem, samo ako ti je daleko boca, nema... Onda u sredu. U sredu. Ali u sredu ćemo, pa ćemo prepričati u nastavku, u part 2. Ja sam kolekcionar, nisam ja alkoholičar, ja sam kolekcionar. Da.
Mi ne ste kolekcija. Čekaj bre malo mi iz opozicije da nešto kažemo. Ima tu bitna stvar. Može to i voda i kafa i čaj. To sam upravo to htio da Da, kažem. čaj je, da, apsolutno, čaj je odlična stvar, ja isto. U zadnje vreme sam počeo sa, pogotovo što uveče nije zdravo ni dobro piti kafu, a ne preferiram ni preterano ni alkohol i onda sam počeo isto sa čajevima, baš dobro. Čak i nama i Zdravko u jednoj školi baš lepo pripremio. Jeste bila ta. Pa to je ta prva škola je bila najgrđa je. Bilo je Dimljeni, uzimljeni viski i dimljeni čaj. viski i dimljeni čaj. Doduše, bilo je samo 10 viskija na toj degustaciji. Učio sam i ja u toj A školi. samo 7 cigara. Nije. 3 cigare u 3 dana, ali kad je bio viski, bilo je ravno 10 viskija i uz zadnji Lagavulin 16 je išao Lapsang Souchong, dimljeni kineski čaj, To je fenomenalno. ali ono što je bilo u stvari najbolje U Beču smo ga kupili. Da. I tu je bila najbolja scena sa... To je prvi put da je neko tražio time out u školi. Pošto smo probali 5 viskija i naš kolega Nemanja Papić, u to vreme mladi somelije koji se razvija svoje nepce, svi znaju da treba da jedu pre dolaska u školu. Kaže, ali možemo napravimo pauzu, da bi otišao preko puta da jede. Kaže, jesam jeo, ali malo je. I doduše, jedan kolega je tom prilikom rekao, kaže, ja u školi se nisam proslavio, ali da su sve škole bile ovako, bi bio Vukovac. Cigara traži dve stvari, traži pun stomak i traži vreme. Da. Sve ostalo je već relativno. Da. Pričamo o cigari, ja piću, ja ništa ne pijemo, sam pišemo cigaru. A mi koji smo stigli na vreme, mi pijemo. Mi pijemo kafu, mislim. Mi smo već popili po 2 kafe, a ti zbog gužva u saobraćaju organizovat ćemo nešto, ne brini. Nije, to je bila... To je bila priprema za... Da, mora dođe relaksiran. Otvorim alveole u plućima da bi Aha. bolje... S ovakvim predznanjem se ide, ne? Nisam ni znao da su alveole bitne za cigaru, ali dobro, sad mi je lakše. Saznamo ponešto svaki dan. Iznedrili smo relativno skoro ideju, radit ćemo uskoro, pa ćemo javiti sa Dežom uparivanje cigara i čajeva. To je Ćemo zanimljivo. raditi celu priču, da. To je zanimljivo. Malo Ne, predavanja. uparivanja su fantastične. Ja moram da kažem, isto jedno veoma lepo uparivanje. Mislim da ne znam da li je rađeno u svetu, a to je Deža i Zdravko su organizovali uparivanje cigara sa kolačima. I radi. I radi, da. Tako da smo i čak i to, ne znam koliko isto, 5-6 vrsta kolača. Zdravko je se preživio. Da, Zdravko se popravlja umeđu vremenu. Kao svaki iskusni dijabetičar dopucavao se insulinom. Kako koji kolač prođe, ja preračunam koliko je to u insulinskim jedinicama. Ali tehnički gotovo da ne postoji piće koje ne možeš da upariš sa cigarom. Mislim, ako ćemo Uvijek ćeš iskreno... naći neku cigaru koja će apsolutno odgovarati. Dobro, kad radimo, mislim da to svi radimo kad imaš zaista ozbiljnu cigaru koju hoćeš da uživaš, koju možda probaš prvi put, voda, tačka. Da. Apsolutno. Bez greške. Apsolutno. Voda i Kad tačka. hoćeš da čistu cigaru osjetiš, da daš i komentar i to da. Ali opet, kad se kombinuje sa pićem, hranom, društvom, to sve opet dobija neku drugu dimenziju i drugi osjećaj. Jeste ono škola da se vratimo ponovo na sredu i na ručkove, jeste ono škola da se cigara zapali posle ručka ili ona da se zapali čim sednemo? Čim se dođe, znači... Čim se skupimo, odmah kreće. Neka mene što zakasnim, ja ne mogu narkomani odmah da zapalim. Odmah se Doduše... Šta da zapale, oni krenu odmah i da piju. Pa zato što, kao što sam rekao, od ponedjeljka čekamo... Sreda je najgori dan u nedelji, najstresniji Od ponedjeljka čekamo čovječe. taj osjećaj. Ali činjenica da je ovo već 7 godina, Toni daje amin da se pali cigara. Svako ima svoje mjesto na stolu, to sam čuo. To je u redu. To sam čuo. I jeste, imaju svi... Pa da, ja i Zdravko smo u takozvanoj poziciji Sibir. A mogu ko otvore vrate. Ili prozor iza zimi posebno dobar da ne bude dima. Tako da mi tu i Cezar došao u posljednje vreme. A doduše on je jedini koji nema frizuru kao mi s te strane stola. Da. Ima najkladnije. Da, to je skoro neko rekao u nekom razgovoru šali, da imate posebno mesta na stolu, da ovi koji imaju više kose sede s jedne strane, oni su na ove druge. Cezar ne špima sa te strane. On izveštava. On se provukao. Kvari prosek. On izveštava s te strane. Ne, ali činjenica je da u samom tom činu ručka ima nešto što
mnogi ljudi da nam zavide na tome, a to je taj takozvani smoke through. Znači, cigara se zapali i uživa se dok jedeš, pričaš, sve. Znači, nema tu sad nekog protokola koji bi zamorio i stvarao nervozu. I lake su teme, znaš. Meni je neverovatno što ste vi zapravo ekipa koja je toliko šarnolika po ono privatnom životu, po zanimanjima, po od ono Interesovanjima. Tako je, ali jedno Ne, Sigurno smo svi iz iste struke, pa posvađali bi se... do duše i to jeste tačno. Da. Mada dobro, imaju neki dodirne tačke, ali upravo je to... Da li imaju dodirne tačke, to što svi vole cigare. Da, Svako radi da bi kupio cigare. Ovo nam je zajednička... Najlepša stvar u tom okupljanju jeste nešto drugo. Što je Boćko na početku istakao. Znači, tebi dođe ponedjeljak kao stresni dan i ti znaš da ne moraš čekaš kraj nedelje da bi se opustio, nego čekaš tu sredu kada se ti resetuješ i tebi je praktično početak nedelje ponovo u četvrtak. I valjda to zbog godina nam prija, jer ako se ne varam, niko je ispod 50 godina nema za stolom. Ako ja znam, nema. Najmlađi Kubura. Imali smo kad smo počeli da se skupljamo. Verovatno da je tako. Sad ću da podignemo granicu na 60. Da. Polako s tih 60, polako. Ne moramo da žurimo. Mislim da je to jedna od kruna naših druženja bila, mislim da je možda i spomenuto u ranijoj priči, ali to moram da pomenem opet, a to je vreme korone. To je terapija. To je terapija, bilo nešto fantastično što smo mi organizovali, što je onako iz te naše grupe vezire otišlo u svet, a to je da je kad počela korona, imali smo oprošteno druženje, bili u Grafičaru, ja mislim tako nešto, skupili smo se pre podne. Da, jer je bila rutina da se svaki dan nalazimo u Grafičaru i pušimo u bašti. Tako je. I počela je korona i mi smo napravili smo Zoom grupu, nas 12 pušača, gde je tu bio i Neša Zlatanović. On je posle. Pa dobro, da. Bio od prvog. Od prvog je. I krenulo je to druženje, u 8 sati smo se uveče svi... Zapravo počeli smo bili nešto, prvi put je bilo u 2 ili u 3 sa Padiljom. Ne, naše prvo druženje je počelo u 8 sati gde smo se svaki dan, mi radnim danom viđali ko je isto kao i Saša Bar, uključivali smo se ko je tu, uglavnom smo svi normalno bili tu i družili smo se, jednostavno nastavili smo to druženje, samo što... Kad je bio policijski čas. Kad je bio policijski čas i pričali smo, da se ta priča normalno otegne do 10 sati, 11 sati, stvarno moram da kažem da to smo kasnije svi konstatovali da je bila, pogotovo taj početak, terapija od svog ludila. Da, od svog to ludila izolovanosti. I onda je Zdravko bio predložio za vreme vikenda, subota. Ali pa to je onaj prvi lockdown kad su nas zaključali preko vikenda. Preko vikenda, da. I onda je bilo kao šta ćemo, ljudi ne možemo u Grafičar, šta ćemo da radimo? I onda je bilo kao, ajmo onda da zovemo ljudi iz belog sveta koji prave cigare, da sa njima pušimo njihove cigare. I svi su se odazvali. I svi su se odazvali i da je to nenormalna prilika, da sada to ne može više da se organizuje, da su proizvođači cigara prihvatali poziv da nam predstave svoje cigare, da nam pričaju o cigarama, čak su nam puštali neke filmove, a mi svo to vreme gledamo kao to je bila teras, vidimo smo na terasi našoj ko ima ili u sobi, pušimo njihove cigare, dajemo komentare tim ljudima, što je realno sada nemoguće uraditi. Nemoguće organizovati i to je tako počelo da se širi onda po celom svetu da je u jednom trenutku koliko nas je bilo najviše... 76. 76 ljudi iz celog sveta su bili prisutni na našoj grupi na Zoomu gde smo uživali, pričali, upoznali ljude, neke ljude smo posle sretali po svetu, kao pa mi sve znamo sa Zooma. Da, to je zanimljivo. I na kraju Neša Zlatanović nam još, znači, pored prezentacije nekih brendova, Neša Zlatanović koje... Moraju jedan bitan detalj, koja je bila naša prednost u odnosu na stav. Ne znam.
Nismo imali magični napitak to jest koktel koji je pravio Miloš. Da, to bi se nadovezao posle, ali to je drugi deo bio priče, ali ide Neša Zlatanović nam na kraju Zaokružio temu sa muzičkom numerom. Zaokružio temu sa muzikom, gde je to nama kao bilo normalno da slušamo Nešu Zlatanovića, ali ovi ljudi iz sveta su bili oduševljeni sa time, kako sve to funkcioniše još normalno sa završetak sa Nešom. I onda smo čak kao da unapredimo to neko naše druženje, došli na ideju, to je Zdravko, da to druženje bude sa, možda da nastaviš sa koktelom i... Bolje Miloš da priča. Nećemo pričati, lepe su teme, lepa emisija, nećemo o tome. Dobro, verujem da je to bio ozbiljan beg u nešto normalno, u svom tom vremenu nenormalnosti. Da, kažem, opet to je to neko, što kažem, bratstvo, gde se lako organizuju pušači, da ti skupiš 70 ljudi iz celog sveta da se priključe nekoj grupi i da pričamo o tome. Bilo je zanimljivo kako su ljudi insistirali. I šešire. Bilo je tu u stvari najveća, jer mi smo u jednom trenutku imali potrebu kao, da kažem, starosedeoci Las Terasas, kako smo ga zvali. Da, Las Terasas. Mi smo imali potrebu da se izdvojimo u odnosu na ove novodošle, pa smo onda nosili majice sa prethodnih smoking vikenda i pa nama šeširer, za Boga, ipak smo mi starosedeoci, znaš, mislim, mora da se zna. Tako da smo se pojavili ko reprezentacija, znači tačno se znalo u plavim majicama, sami cigara. Bi rekao Dirty Dozen. Dobro, sad verujem da bi sad to stvarno bilo nerealno očekivati da se desi od svih obaveza, i svega ostalog, tako je. Ali to i jeste, ako pogledate realno, mi smo se skupljali u Grafičaru sa jednom, dve cigare, pre dve nego jedna, pa onda si u toku dana uvek ugrabio vreme kad, pošto nemaš šta pametnije da radiš, zapališ neku cigaru i ja se sjećam da sam ja u to vreme, mi je regularna doza cigara bila 5 komada plus, jer samo zavisi da li će neko u Americi da organizuje neko njihovo druženje i da dobiješ poziv, jer za Boga oni su to uzvraćali kao poziv na slavu. Ono, kao, mi smo bili kod vas, ajte vi kod nas. Ti si realno lockdown proveo u Havani. Pa, tehnički da. Miami. Da, kako gde, kako u kom slučaju. Ali to je definitivno bila najbolja definicija onoga što cigare jesu. Terapija. Terapija, tako je. Terapija i ništa drugo. Znaš, pogotovo za ljudi... Beg od stvarnosti, to je bio... Pa, zapravo da. Ružna stvarnost, da. Ali jeste, tako. Pa dobro, ozbiljan antistres moment. Da. Pa na kraju krajeva to cigarama i jeste uloga. Kad vam najviše prijaju cigare? Kad najviše volite zapalite? Koje doba dana? Kad ima neki bolji moment? Kod mene zavisi, znači najidealnije ručak ili večera, a opet zavisi od društva. Ako se skupi neko lepo društvo koje je još pušači, onda može i jutarnja kafa, kao što je na Kubi, to situacija. Ali desi se i ovako, da se nađem sa prijateljem koji puši cigare i onda zapalimo neku manju, lakšu cigaru uz kafu. Pa kad je manja baš, onda možeš i dve. Da. Ako se priča razvije, uvijek se razvije, tako da onda i to. Ne mora da se vratimo na onu priču koja ti je omiljena cigara. Nema tu omiljene cigare, nego jednostavno situacija ti diktira koju ćeš cigaru da. Znači, ne znam, ja dođem neki put potpuno sam, znači, sa cigara, gledam papire, nešto se obavim pola sata vremena ili sat vremena, biram cigaru prema tome, kada imam više vremena ili kad idem na ručak, onda uzmem veću cigaru. Kao što je ova. Kao što je ovo, zato što je najgora stvar koja može da se desi na... Da ti zafali. Da ti zafali, da oni svi krenu i onda te gledaju onako sažaljevo kao... A ti već... Ti već završio. A oni su ostali sa toljagama, a onda se sad ti misliš da zapalim drugu cigaru. Da, to su teške dileme uvek bile. Ne, ali zato su male cigare super fora, možeš jednu za drugom. Ne pitajte me kako znam. Should they stay or should they go? Znači, to je najveći problem, realno. Da. Ali nismo imali tih problema nikada. I ono što je recimo lepo, kad to imaš tu ekipu, kad imaš bratstvo, ako ti nemaš, uvijek ima neko ko će da te pogura, kako mi to kažemo.
Tako je. Najčešće si Gregor voli bočke. To je ono što sam rekao, duže se pripremam za Hvala, Vočko. šta ću da nosim od cigara taj dan, nego šta ću da bučam. Dugo priprema, nego često i zaboravim. Ja to na Ne, primjer ne, on čovjek krene na gala večeru bez sakoa. Šta ga briga? Da. Ostane na rengenu. Ali recimo to je bilo jedno sjajno iskustvo iz Havane gdje je Bočko otkrio da mu je na rengenu ostalo odelo. U Beogradu. U Beogradu, a gala večera je u Havani. I onda odlazimo u Havani da kupimo sako za Bočketa koji nije lako naći. Da odgovara Još u Havani. Da. Bela ga je Berat uvek rešava sve probleme. I onda je najbolji doživljaj bio kad smo ušli u radnju i sad, pošto mi tu bazali po Havani, našli radnju koja odgovara opisu, ulazi Bočke da proba sako, komisija od nas 5 oko njega i ja sad pokušavam da budem pristojan posetilac radnje, rekao ja stvarno izvinjam, s cigarama smo ušli, ugašene su nam cigare, nemojte da brinete. Dečko koji radi radnje kao trenutak i donosi šibicu. Kao slobodno. Mislim, to je jedinstvena slika gdje naš Petro puši cigare dok probamo u butiku, dok probamo sako. Se zna da nisi u Evropi. Da. Klasična slika kako Amerikanci kupuju odelo za svadbu, mislim, znaš kako to ide, ona cijela bachelor ekipa, cigare i sve ostalo. I da vidi kako mu stoji cigara. Tako je. Sad ima samo na filmu. Pa ne, ali vidi, ono što si rekao, kako biraš cigaru, pa koliko ljudi ti ovdje uđe u humidor i ogleda se u staklo od humidora kako mu stoji cigara. A dobro, dešava se, nije to. Mislim, nemoj da se Nije to sad baš ustaljena praksa, ali desi se ponekad. Pa dobro, ali zavisi kako izgleda da neko dođe da kaže daj mi ovu, bolje mi izgleda i tako dalje, mislim, sve okej. Vidim da nosiš travel humidor, kad idete na neke ili dešavanja ili kad imate redovan dan, nosite cigare sa sobom, imate uvek cigaru ili se oslanjate na to da ćete kupiti? Da. A kako da idem? U autu imamo cigare. Da, svuda. Imamo cigare za Svuda posejemo, svaku ima, da, humidor je uvek travel sa nama. Šta da radiš kad nemaš? Iako nema ko da te pogura. Pa isto je onako interesantna, smešna priča kad smo išli jednom na jedan od festivala u Havanu. I prethodni put kad smo išli, došli smo u Havanu, normalno bez cigara i čekale su nas cigare, međutim cigare su bile dosta sveže. Tekstrolovane. I onda imali smo malo problem, gase se i sve to i kao, a i opet, nije ni to bio glavni problem, problem bilo što dok smo došli, dok smo se raspakovali, pa dok je došao čovjek da nam donese, to je prošlo 2 sata i to je bila ozbiljna kriza posle dugačkog leta. I sljedeći put idemo mi, opet reprezentacija ide na festival i slećemo, Srbije, i slećemo, prvo smo išli preko Amsterdama i ulazimo u free shop, sad kao da ne bi se to desilo, Zdravko kaže idemo da kupimo cigare, da imamo ona kritična 2 sata. Da, treba izdržati to. I ulazimo u free shop, uzimamo kubanske cigare, podsjeti me koje su. Monte Cristo, Petit Edmundo. Da, Petit Edmundo, ulazimo i sad uzimamo cigare, boks cigara, kutiju cigara i kao ono što uvijek moraš da daš boarding kartu da bi mogao da kupiš u free shopu i mi damo boarding kartu i žena gleda ovako kao, a vi idete u Havanu, kao, dosta normalno, kao, šta nije u redu sa vama? Nemoj da ti objašnjam sad problem. Samo ti to kucaj lutko i ajmo dalje. Verovatno se prepričava i dan danas prepričava kao ljudi idu u Havanu, došli su da kupe... Problem je tehnički prirode, gospođo, ne bi vi to razumeli. Da, ali znaš kako, uvijek stižeš uveče, a Kaze del Habano rade do 9. Gdje da kupiš cigaru u 10 uveče kad dođeš? Sad mi ne možemo da to objašnjamo. Ja ovdje moram da drukam druga Tonija, jednom me čak predložio, pošto je pošao na jedan event bez cigare, pa je predložio Svetogrđe. Pošto sam ja imao veliku cigaru, on je predložio da presečem cigaru na pola da bi ja cigaru, rekao sam, ne dolaziš. To je drugarstvo. To je drugarstvo. Rekao sam, drugarstvo nije ptica, ptica odleti. Drugarstvo je bilo nađi svoju cigaru, reći moj da sečeš nećeš, tako da... Dobro, ali da se vratim... To su te zabranjene stvari. Ali ono što, odlično što si to spomenuo, neverovatno je kako je ta želja do tog trenutka kad ti se spremaš da odeš negde na cigaru, to je bukvalno gore od gladi.
Znaš, Da, ti kad da, si da. gladan možeš da pregladniš, ali ne možeš da ne zapališ cigaru ako si namenio. Da, da. Čekaj, da smo mi zavisnici. Ne. Pa ne, ovo sa Mi što smo si super pisao- zavisnici. To je ono kao, znaš, kad sa devojkom kao, ma ne, nisam se ljubio, mogu da je ostavim kad hoću. Znaš, to je Da. krajnji stadijum, to je krajnji stadijum. To je kao oni što su 100 puta prestali da puše i kažu da je lako. Da, lako, da. Evo, ja sam 100 puta prestao da pušim, nije nikakav problem. Da, ali pogotovo je meni jedan moment onako ostao u sećanju od svih tih naših druženja, to je kad smo išli u obilazak plantaža i idemo sa britanskom grupom, gde su svi ono kao by the book. I ulazi nas 4 huligana u njihov autobus i kao, gde ćemo da stavimo frižider sa pićem? Ljudi nas gledaju kao, kakav frižider sa pićem? Treba se putuje 2,5 sata, ljudi. Znaš, bit ćemo žedni. I onda, pošto su se britanske kolege uživaoci opustili, nestalo je pića. I onda sam ja bio dovoljno hrabar da na pauzi uđem na benzinskoj pumpi da kupim i staklene čaše i da kupim rum. Doduše, čaše su dugo stajale na polici. I onda sam ja čaše sa To je davno police, bilo. ja sam čaše na polici ispirao belim rumom da budu čiste, a onda smo iz tih istih čaša pili kubansku kolu sa Havana sedmicom, jer za Boga, znaš, ono kao, i opet Britanci su malo skeptično gledali na to, ali su svi posle došli po svoju čašu. Jer nekako, ja mislim da tu u stvari je samo bitno da neko pokrene tu pozitivnu energiju. Ona postoji, ali taj fitilj neko mora da upali. Tako je. Jer kad se nalaziš u nekom društvu gde ne znaš ljudi, ok, delite iste strasti prema duvanu, samo je bitno da neko pokrene mehanizam. I kad se taj mehanizam pokrene, onda Lančana reakcija i... Mislim da je to glavni pokretač kad je Kuba, brat Vojka, tako da. Da. On, bez obzira iz koje zemlje, on će naći svoj esperanto sa tim sagovornikom, bez obzira da li iz Paragvaja, Urugvaja, Kine ili ne znam. Ali dobro, ali taj zagrljaj i ona čuvena rečenica my brother, to otvara sva vrata. Da. Pola ljudi i dan danas misli da on čovjek govori bar 3 jezika, iako mu... Doduše, sad je najnovija... Čekaj, najnovija fraza je seguro, da. Da, sigurno. Seguro je seguro. Da, to. I ljudi su ubeđeni da čovjek... I onda shvatiš da u stvari cigari imaju svoj jezik. Pa tako je, upravo to. Na cigare imaju, to je to ono, neki odnos, ne moraš ni da znaš jezik i pokazatelje, ali ljubav prema cigarama i... I ono što uvijek svima treba, upaljač i sekač. Pogotovo kad se nađete na mestima, ono što smo rekli, na takvim mestima gde su ljudi odvojili neko vreme, neki novac da bi došli na to mesto, to znači da stvarno vole to, znači, i onda su na tom mestu, pogotovo recimo u Havani na Svetom Gralu cigara i onda tu je tako fantastična energija da ne moraš da daš ni jedan jezik, svi će te prihvatiti i to će biti Mislim, sad malo je, meni malo glupo da kažem da sad da je samo svuda, gde... Pa ne svuda, pa to kaže, znači... Od Vardara pa do Triglava, ja i šire. Znači, bitno je samo da su ljudi koji su, da kažemo, pušači, to nema veze, mi smo imali i Poljake, i Mađare, i Turke, i Amerikance, i Engleze, i svi se vrlo brzo sporazumemo, jer to je, koja cigara, gde je prava, nije prava. Jer uvijek imaš onaj inicijalnu kapislu da kreneš u razgovor sa nekim, da će to lako. A to je mnogo široka tema, tako da možete da provedete, što kaže, 5 dana pričajući samo o tome. I da pitaš kad se vidimo ponovo da nastavimo priču. Da. Kad su bili mladi, pa znaš na kojoj imaš žvaku, sad je jer imaš upaljač, jer imaš sekač, kubanaca, jer tako da to više nije toliki... Ne, ali smo Toni uzeli reč kad je počeo da priča kako smo počeli da otkrivamo novi svet. Da, Toni je tu... Pa dobro, mislim, imao sam stvarno sreće i volim to istraživanje i mislim da sam puno cigara popušio i ne znam, baš sam srećan što sam ušao u tu priču. A imao si jedno vreme i situaciju kad si mnogo cigara da pušiš, tako da. Pa nije, znaš šta, ja sad recimo
Pušim jednu cigaru dnevno. Ovako. Uj. Jednu cigaru dnevno. Mislim da je to skroz okej. Nekad sam pušio Nemoj ga podsjećati na te teške teme. To su te traume. Doduše moram da priznam da sam ja Uživo u toj traumi. u njegovoj traumi sam ja najviše uživao kad su mu neke bajate kubanske cigare napale. Nemoj to da mi... Pa vidiš da trauma ovdje. To mi je ozbiljna trauma. Ozbiljna trauma. Odmah je krenuo taj isti. Da začepamo. Ali to je jedno iskustvo, ali to je jedno ozbiljno iskustvo. Ne, tad smo u stvari naučili kako su u stvari pravilno ove tretirati cigare koji imaju neki feler. Znači, Da. Koji imaju rupe. Lepo reci, naši smo je. Znači, kada imate problem sa cigarama koji imaju rupe, šta najbolje pomaže? Tehnika Bora Dugić i prijatelji. Da, Samo to. rula. Čekaj, šta je bio na neki cigaret, da i papir, šta se A stavlja? da, ne, za cigaret. Rizlo, bre. Rizla. Bravo, Sa rizla i rizlom smo- vulkaniziraš ko gumu. Rizlo imaš Vulkaniziraš. lično kartu, nemaš, da. Vulkaniziraš, to je Ima to. vulkanizersku radnju To za je to za cigare. cigare, tako. Što se tiče Novog sveta, opet tu je Toni kod mene zaslužan. Teško mi je bilo da uđem u novi svet, da poštujem Tonija, verujem u njegov ukus i vidim da je on stvarno i onako na lep način to znao s kim ima posle, pa je tako lepo i prezentovao kao okej, razumem ja tebe, ali moraš da znaš ovo Probaj. i ono. I zato i u startu je meni bio, to je ove priče za neko ko, on kaže, ja volim samo Kubance, to jeste negde teško bilo da se naviknem na taj drugi svet, jer to je kao kad probaš neki alkohol koji ti se sviđa i jednostavno onda tražiš uvek nešto u tom, nešto što liči na to. Tako, moj prvi susret je bio sa kubanskim cigarama i pušio sam 4-5 godina samo kubanske cigare i jednostavno sam navikao na tu neku aromu koju imaju samo Kubanci i to mi je davalo to neko zadovoljstvo u tom ukusu. I onda kad sam probao cigare sa drugih područja, nisam osjećao to i onda sam smatrao da je to minus toga. Nešto Ja sam negativno. uvek tražio nešto, taj ukus u tim cigarama. I onako u jednom trenutku, pošto sam probao, želeo sam da osetim to i onda jednostavno samo sam presekao, tražimo nešto, daj da doživimo cigare na drugi način, da tražim neke druge ukuse i kad sam to prelomio, stvarno, da kažem, onda se meni otvorio i taj segment cigara koji je stvarno fantastičan. Mogu negde da kažem da pruža mnogo veću raznolikost u ukusima i dalje su kubanske cigare najbolje, ali ne, ako želi čovjek da istražuje i to, te cigare su odlične i onako veoma pogodno tlo za istraživanje. Mislim da smo mi kao tržište negde, da tako kažem, razmaženi time da smo svi negde odrasli u kubanskom duvanu i tako dalje, da su prvi kontakti Bilo takva vremena. nas nekada bili sa Kubancima, ali dobro je, jako je dobro što se sve to menja i što se otvara cijela ta nova priča, jer opet, da, to si jako lepo rekao, dijapazon ukusa i sve što ti nađeš u novom svetu, nemerljivo. Tako je, i onda bukvalno nađeš neku svoju nišu i možeš da eksperimentiraš. Znam, ali i kolači, imaš čokoladne i voćine. Tako je. Neki, Nađi šta ti odgovara, tako je. neki ljubitelji slatkiša ne priznaju kolače ako nemaju čokoladu. Ali probaj, može bude dobro i bez čokolade. S druge strane, ajde, moramo da, ajde ja moram, kao neko koji je celo svetu antiprotivak. Ono što se... Nemoj tako, Maki, ne. Seci. Nije. A ne, mislim, ono što se meni dopada kod Kubanaca, to je da ja tačno, pošto, imam tu sreću, da sam dosta dugo ih pušim i ja sad već tačno mogu da osjetim aromu Hibe, aromu Trinidada, aromu Gurija, aromu Partagasa, aromu... A to je duga pruga. Ali to se menja kroz vreme. Jeste, ali kako ti Ne mislim menja se kod tebe, nego mislim da se profil Partagasa, da i oni sami shiftuju to lagano. Pa prilagođavaju se. Ali meni isto, izvini Marina što te prekidam, samo jedna stvar, šta je meni isto stvarno jedna onako, da kažem, brana u nekubanskim cigarama bilo što sam
pušio cigare, jednostavno znamo, imamo nekih 10-15 Favorita. brenda koji imaju par blendova, jer tek u zadnje vreme su počeli malo Kubanci da izbacuju neke regionalne edicije u mnogo većoj meri nego ranije, i tako da smo imali neku malu grupu određenu cigara koje smo znali sve do jedne, da kažem, sad ću ovu da pušim, sad ću ovo, znam što od ove očekujem, znam što od ove očekujem, i onda odjedan puta kad treba da pređeš ovde u ovoj drugi segment, to su hiljade i hiljade vitola, znači, tako da... Da, tržište je Da, ogromno. tržište, i onda kao, ne možeš ni da popamtiš sva imena, i tako da i to mi je bio onako problem da se prebacim... Ali ima onu draž sa početka, sad ponovo kreće. Jeste, to je. Što je tu najveći problem? Najveći problem je što svi, opet govorim u svoje ime sad. Znači, najveći problem ljudi koji su učili godinama kubanske cigare, u čemu je ovo vreme sebe, svi mi kada probamo da kažemo novi svet, mi svi kažemo kao Radmila Savićević za Baki kolač, liči. Znači, to je glavna... Liči mi da je problem liči. Mislim kao voćka. To je glavni, otprilike, kažemo, kad pitaš nekog koji se godina za kubanske cigare, pa ga sad da proba neku cigaru iz novog sveta, sad ti kažeš kako je, on kaže, liči ili kao dobro je, ili prvo probaš da je nađeš mane, ima metalni ukus, ima, ne znam, nema kardamon i ostalo, ali onda dođeš i kažeš liči, ali onda je i tu ti nastaje, da kažemo, glavne podele među nama pušačima, znači što imaš ljudi koji su, kažem, ok, kao kubanske cigare, ja imam prijatelj koji puši isključivo. Znači, i to se zna, znači, svih znamo o kome pričamo, znači, Cohiba Zigo 6, Piramides Extra. To je to. To nije mutovo čovjek. Znači, ali ovako... Može se. Lako kad imaš. Može se. Behike, ali ipak Cohiba Zigo 6 i Piramides. I to ja poštujem, kako se zove, jer neko ko je navikao na to kaže, ok, našao sam šta mi najviše prija i ne želim uopšte da probam ništa drugo, ili kad me naterate da probam nešto drugo, ja se ponovo vratim na to. I to i jeste, da kažemo, razlog priče svih nas je u tome da ti, ako ti se dopadnu određeni kubanski, da kažemo, profil cigara, znači ti znaš, i tu i nastoji, na primjer, najveće razočarenje kad, na primjer, probaš svoju omiljenu cigaru, a iz nekog slučaja je on načepljena, ne do blok, ili, na primjer, ti se nekako, ili se malo promeni ukus. I onda tražiš razlog, kao, onda nastaje panika. Zašto se promeni ukus moje omiljene cigare? Šta se tu dešava? Znači, to je ono što ja onda pokušavam da objasnim ljudima i kažem, znate šta, svaka cigara je ručno trajen proizvod. Znači, gde svake godine... Milion varijabli, održavanje, čuvanje i svašta nešto ne može da bude. Godina berbe, roller, koliko je odležala cigara, da li je pravilno uskladištena, bilo šta, ali dobra stvar, kažem, kod Kubanaca je što tu odmah, znači, mi koji volimo kubanske cigare, mi uvek nađemo neki izgovor za tu kubansku cigaru. Ja sa svim prijateljima govorim kad kažu začepljena cigara, odlično, to znači da je prava. To samo Kubanci mogu. Samo kod Kubanaca možda ti se desi da je začepljena cigara, što je by the way, ja mislim. Ko puši kubanske cigare, mora uvek da ima... Alat. Ali je to, i kažem, tu je situacija po jasna. Znači, ko voli kubanske cigare, ko se navikao, on će uvijek da ima izgovor za kubansku cigaru. Nisi dobro čuvao, previše vlažna, ne znam, nije bilo dobro uskladištena, nije bila na 70% vlage i na temperaturi od 80%. Miguel je taj dan iznervirala žena, zato je to nagovorio. Ljudski faktor, najrealnija stvar ikada. Taj dan, ne znam, Kubanci nisu dobili platu, pa je začepio ili, ne znam, osveta nekog kubanskog rolera, dok, na primer, i kubansku cigaru ćemo uvek dati i drugu šansu, i treću, i četvrtu, i petu, i desetu. Da, to jeste, da, to mora. Dok cigare novog sveta, znači, nema oprosta. Onoga trenutka kada osetimo da ona ima neku manu, to je đubre i to više... I nikad više. I nikad više. Tako da to kad pitaš za razliku između novog sveta i kubanskog sveta, za kubansku cigaru ću uvek naći neki izbor.
ko ranije za Stojadina ili ne znam. Ali opet mislim da je to... Nemoj da je diraš to- Stojadina. Opet mislim da je Znaš, to... lako je kad voziš Kajena. Opet Mi mislim- smo vozili Stojadina, mi znamo da može da Ja stane. 128 i uvek sam imao neki izgovor. Opet je to zbog toga što smo mi kao tržište odrasli na kubanskom duvanu i što opet smo drugačije vezani. Ti Pa da, ali dolaze, očekuješ od ali novog dolaze sveta, nam nove generacije. očekuješ od novog sveta da bude tehnički savršen. Da, Kakav će ukus imati, to je sad pitanje, do- ali realno to jeste jeste, tako. ali ja moram da kažem Realno da jeste tako. jeste tehnički savršen, znači stvarno... Zato što najbolje cigare na ovoj svetu radi bivši Kubanci. I to je Ne mogu da istina. budu bivši Kubanci, Pa, da li su mislim, Kubanci ili Kubanci nisu. Oni su Da. zauvek Kubanci. Oni su... I čekaju kad će da se vrate. Čekaj kako će se vrati, ali ajde da se složimo da skoro najbolje cigare na ovog sveta rade opet Kubanci. Tako da to je ko kad verovatno pitaš neko Škotlanđina ko pravi najbolji viski, Dobro, naravno. teško da će ti reći Škotlanđina najbolji viski se pravi u Ti Japanu. klanovi su realni, normalni u svetu alkohola i u svetu hrane i u svetu, to je sasvim normalna stvar. Ali definitivno neko kao pušač cigara moram da kažem da je Novi Svet veoma dobra stvar što se desila, zato što ako gledamo Svakako. da nam se širi to naše bratstvo, jer je velika verovatnoća da će se proširiti, upravo kao što sam rekao i za rumove, jedan puta se širi dijapazon ovih ukusa, jer će nekome, možda stvarno početniku neće se svidjeti kubanska cigara, zapalit će ne kubansku cigaru koja će mu se svidjeti. Opet jedan veoma bitan moment su cene, pošto su cene kubanskih cigara nažalost otišle Kad ne naprave ni 300 nebo. miliona Da. godišnje Ali- za ceo svet. To je ozbiljna predrasuda. Da, i to je ranije bilo isto dosta kao Podnošljivije. Da, ali su i tada je ranije postalo to je neki drugi svet za ljude koji imaju mnogo para, nećemo da ulazimo, neće ni da pokušava to, a sada sa novim svetom je cigare dosta pristupačnije, tako da ljudi se lakše odluče na taj korak da nam se pridruže. Dobro, a šta ćemo sa ovima što puše lažne cigare i sve vreme pričaju da pušete lažne cigare baš zato što im se dopada ta... Neka druga To tema je za druga neku tema, drugu ovdje emisiju. smo zbog Nemamo nekih dovoljno drugih- vremena. Ovdje To smo nije zbog naša lepših niša, stvari. naša niša, Da, to nije da, naša da, Tako je, tako je. Mislim, Tako Ovdje je. smo zbog lepših stvari. zato A ne kažem, pričamo o našim stvarima. i to je. Ko za Nostra? Još jednu cigaru, Da, kad smo već kod toga. pošto sam u plećaku. To je, pa kad si došao nestao. Došao sam... Nije, on je došao spreman, nego se da- razvukla priča. Odlično što si to spomenuo. Nekada je bolje biti spreman sa 2-3 manje cigare nego sa jednom velikom. Jer šta ćeš da uradiš ako se druženje prekine, a tebi je ostalo pola cigare? I nemaš s kim da nastaviš da uživaš. Sigurno je nećeš ugasiti i preseći i odneti kući za kasnije. To To sigurno smo naučili. nećeš. Da, to smo naučili. To Ili boli. ćeš novo neko druženje taj Da, dan da završiš. Otići ćeš negdje gdje možeš. Ne možeš. Onda ćeš sam i pokušaš cigare. Da, to je recimo jedno od rješenja. Da. Ali pokazalo se kao, da kažem, kvalitetno iskustvo upravo to. Nekada kad nisi siguran gde ideš, posebno su svadbe taj teren, znaš, ili poneseš jednu veliku cigaru i planiraš da ideš posle nje, ili poneseš 2-3 manje pa ćeš da doziraš. Međutim, šta je problem s tih 2-3 Imaš manje? moment, imaš i za mene. Imaš moment što ti neko kaže imaš cigaru, daj. Naročito A to je pijani rođak, znojav, mrtav pijan. a to je najčešće. Koji ni ne A ti si odabrao sve specijalne. Ili će sad u onu dubinu pa napreti selekciju za rođake u levom džepu sakoa, a za sebe u A desnom to se džepu. često dešava, da znaš. Vidi, I to je iskusni vrlo to realno. radi. A to je vrlo realno i svi to rade. Znaš, stavit ćemo ovde 3 kako se zove. Mislim, ja sam imao taj problem ranije, sam imao neke poslovne partnere koji na vašaru samo, znači uzmu ovako jedno 5-6 komada, od jedno 200-300 evra, a ni ne znaju da puše, nego samo eto da... Dobro, A ali to je vidi, status ima. Pa to je status. imamo Toni i ja, Pa jeste, imamo Toni i ima ja se, može se. imamo zanimljivu priču iz Colonial Sana, gde u to vreme naša crkva u kojoj se molimo redovno je bio Bolivar Royal Corona. Nema na domaćem tržištu, idemo to kao, samo to pušimo mi neki iskusni nas 5-6 i bilo je neko slavlje gde nismo poneli dovoljno svi toga. Ja sam poneo 2 računajući da neću dugo da budem tu i dolazi Toni iza jako dragog prijatelja, kaže Zdrale, vraćam 2 za 1, samo mi daje jedan bolivar za
prijatelja, teška srca ja to dam, ko evo, prijatelj uzima, pali, seče, popuši jedno 2 cm bolivara, grubo ga ugasi da se prelomi u pepeljari. Ono na I- kupu cigaretu. Da, i uzme i izvadi King Edward's Cherry, jer tamo aroma baš prije. A njemu to prije. A to je okej. I ja mislim da je skroz u redu. Ja zaista mislim da je to okej. To je njegova- Nađi to što je njegova želiš i niša. radi što Ma vidi, tako ali je. žao mi je što sam pristao Dobro, na 2 naravno. za 1, trebao sam tražim 3 za 1. Ne, to je 10 za jedno. U takvim momentima, da. Jer za neke ljude prosto neke cigare nisu. Ne treba nikako ubeđivati da to proba. Pa i ne Znači treba da tako. kažemo po srpskom, ne bacio se biseri pred. Svinje, jeste, ali radi se o tome što znaš, kad u nečemu uživaš ti želiš to, Da ako su ljudi podeliš. dragi, da Da podeliš. podeliš, tako I je. sad nezgodno, jer ti upravo ne znaš ko je preko puta tebe, znači možda neki put i treba žrtvovati ako ćeš svakog trećeg oduševiti sa svojim Tretmanom, da. tretmanom, onda to vredi. Moram da primetim da sam uživao kad sam video Miloše, sam dao jednu takvu cigaru advokatu koji je sve cigare tako pušio na santimetar 2 i onda se Miloš žestoko iznervirao jer mislio da će i tu cigaru da popuši samo centimetar 2 i već mi je gledao, streljao pogled. Maradonin advokat je u Srbiji u nekom momentu, zbog nekih, čini mi se... Ne, došao na vakcinaciju. Opet se vraćamo na zlo vreme korone. Relativno mlad čovjek, 40 godina, 40-ak, jako fin, jako normalan, ni jednu jedinu reč engleskog ne zna. Tačka. Uđe sad, vi znate o čemu ću pričati, uđe u humidor, daj mi nešto dobro, ja mu dam silu 6. On sedi u bašti, zapali cigaru, centimetar i po kasnije, vrati se i kaže daj mi nešto drugo. Kažem okej, ajmo, ćemo nešto, ne, nešto to, ali drugo. Odlično, evo Piramides Extra. Sve vrhunski cigare. Uje, da. Zapali cigaru, centimetar, 2, treću cigaru i kaže Marin, imam ja nešto specijalno za tebe. I vadi mu Eslavo mu daje posljednji koji ima. I ja vrištim i kažem, daj čoveče, to nije okej. To nije za njega, Znaš, to nije okej. On to ne razume. Ne, kao, ma pusti kao priču, nema veze, nek uživa čovek. U tom trenutku je taj Slavo star 6 godina. Čovek jako fin, kažem ponovo, jako kulturan, jako galantan, sve to stoji. Sedi u bašti, zapalio cigaru i nema ga. I sad mi sedimo ovako, bukvalno ovdje i gledamo. A on čeka, ne bi li ostavili Ja čekam da se, ja se smijem i kažem Marinu, druže, ja ću bukvalno da uzmem da odsečem i da završim. Da dovršim Da cigaru. baci. Znaš. Prolazi sat i po vremena, on se vraća, nosi u rukama ovo ovako i kaže the best. To je to. I mi umiremo od smeha. Ja kažem bukvalno je okej. Totalno mi nije žao i jako Sad mi je više nije drago žao. i sve okej i jako ispostavlja se dalje kroz priču o taj gospodin, kroz neke posle naše zajedničke prijatelje i drugare koje sam ja pitao, ne kaže on zapravo tako uživa u cigarama. On 1/3 cigare Popuši i to je to. i ostavi I to. dalje ne. Jednostavno mu kaže to prija. Jednostavno mu to prija ili mu ne prija i ćao. Što je opet skroz okej, ali da, Veslavo je do kraja, to je bilo skroz. Svima žao što nemamo još po jednu kutiju. Još po jedno 2, 3, 5, ali dobro, tu smo. Ima, Tu smo. nije skupa sad, Tu smo. mnogo. Koliko? 9, 10? Pa, AJ prodaje za par stotina funti komad. Mislim da je Što nije mnogo za takvu cigaru. To je regionalna edicija koja se najbrže rasprodala na svetu, unutar godinu dana. Jer tad regionalne edicije nisu ni bile toliki fokus. Nisu bili fora. Da. to je ono najgore pitanje kad ti neko kaže kao samo ne znam, daš neku cigaru ili bilo šta, on ti kaže, a što mi nisi rekao da to kupim i da čuvam? A dobro, naravno, što nisam kupio Bitcoin pre 15 godina. Da. Nisam. Isto tako. Da, ja tu imam da stavim, normalno, kroz ovih 10 godina kupovao sam dosta cigare i imam sad već neke cigare da je vrednost otišla i kao, pa ne, kao nije, kao to sad košta toliko. Mene je koštalo to 15 eura, 10 eura, to meni dalje košta, mislim... I moja lična satisfakcija i tako. Tako je, i jednostavno uživam u tome i delim s prijateljima na taj način, tako da meni ta cigara i dalje toliko košta, jer ne gledam tu neku sada vrednost. Mislim, ja isto, bili nisu da je ne znam koliko cigare, kažem, bili ja sve cigare koje sam kupio, ja sam i popušao sebi. Znači, bukvalno ne čuvam cigare, ne stokiram ih, ne pravim.
I mislim da je to okej. Razumem ja ljude koji to vole, pa skutlji, pa im onda sve žao im je da zapale, jer pobogu sad je ta cigara 200, 300, 500, kažem okej, ja sam popušio, ne znam, 3 kutije brihike, nije mi žao ni jedne i koliko sam ih i podelio, ostalo je, na primer, sad mi se dešava da neki ljudi koji, sad neću, mislim, neki ljudi kaže, kao ti si mi dao tu i tu cigaru ili ne znam, se sjećaš, sam mi zaboravio da sam imao. Kako je to njemu zapravo značilo u odnosu? Njemu, da, tako da sam primetio u stvari da jeste da kažu da je to kao, okej, uvijek se daje cigara za cigaru, ali dobra stvar je i dati što se kaže. Tako je, apsolutno, da. Cigare, to sve, jer neki put neke stvari koje su nama potpuno normalne, to mi se desilo bilo sad je predno mesec, 2 dana sa Lusitanijom. Znači, naletio sam nekog momka koji, baš voli cigari, zna cigare, čak se i bavi tim i bilo šta. Ja sam vidio da onako čeznutljivo gleda kako se zove, jer me pitao kao ko je vaš omiljeni cigar, ja kažem ko Pantega s Lusitanija. I sad onako kažem šta ti misliš Pantega s Lusitanija, kao pa ja to nikad nisam probao, kako se zove, ja kao. Pričemu čovjek ozbiljno uživa u cigarama, nije ono da je fakultativni uživalac. A jednostavno da se ne znam neko vreme. Sticajem okolnosti nije bio u pravo vreme tu. Sticajem okolnosti ne znam, posljednje 2-3 godine nema puno tako te cigare. Ne znam, ja sam otišao, imao sam hvala Bogu kako se zove, ostala neka cigara, dam papir da tu su tamo i on je stvarno dečko bio kao otprilike ko Otkrovljenje. Tita, kako se zove, ja sam oko nekog, smo sad zapravo To je lepo, ali, da. kad god je, to je... Znam, ali sve se na kraju svodi koliko košta ljudska sreća. Da. Znaš, uvijek može neko da te iznenadi, koliko god da si ti namenio neku posebnu cigaru za poseban trenutak i tako dalje, može da neko, ko zadavaoce krvi, nečije malo, nekome znači mnogo. Da, što ja kažem, mislim, meni, okej, pušio sam dosta cigara. Gde ćeš bolju priču od prošle srede kad si se vratio sa Kube i doneo Extra Long Lancero, mislim, znači to je bila jedna od cigara koja nas je držala u tišini dobro vreme. Da, cigara je nenormalna. Fantastična, da. Mislim, Meni je to bilo drago što sam vidio oduševljenje. Ali sveža bila. Da, a pri tome još sveža, da, baš je... Pa bilo bi dobro da je probamo za 10 godina da je ostalo. Sad čekamo, Ali možemo da projektujemo, znaš ono. Čekaj, sećaš se situacije kad jedno vreme kad smo krenuli svi da pušimo Lancero, i onda smo u stvari ustanovili da naša grupa duže vremena nije pušila Hibu. Hibu Lancero. Pa to je zapravo trenutak kada Boki ima laku ruku. I onda smo, ja sam jedva našao preko prijatelja sa Kube, jedno smo uspeli da skrpimo jednu kutiju i to smo baš za ručak popušili. Ne, nije, Lancero je bio ovde kad si ti stavio skupe konjake na sto, kad je bočke koje nemilice rastakao. Ne, ušli smo u Saša baru, a Bočko nije došao, pa je čekao svoj Lancero, pa je dobio nešto drugo. To je zbog onog konjaka. Da, osveta. Da, osveta je jelo koje se jede hladno. Drugari, ajde da kažemo ako možemo ukratko, da živite novi život, da li biste vodili zdrav život bez cigara ili biste se vratili cigarama koliko god bilo nezdravo? Zašto misliš da je to nezdravo? Mislim, ima sve više tih istraživanja koje govore da nije... Marin redovno vežba, Bočke je ozbiljno ronilac. I vežba tekvondo. Vežba tekvondo. Svi baš vežbamo. Toni se ozbiljno bavi zdravim životom, tako da nemoj ti... Tako da je to sad pitanje da li kao, kad kažu ti... Novi život sa cigarama ili bez? Pa ne, ali... Što bi rekli u američkom senatu, yes or no, please. Amerikanci kad neko puši cigarete kažu filthy habits. A kad pušiš cigare, onda su classy. Tako da, ja bih da razvijemo cigarete i... Ja bih bio classy u novom životu. Da, tako da, ja bih bio classy ponovno. Apsolutno. Svi. Apsolutno bi bio opet sa cigarama, jer... Ali ti žao što nisi počeo ranije? Ove ljude oko sebe, ove trenutke koje sam deo toga ispričao, sada ne bi doživao, stvarno smatram da su divni,
treba što više uživati i Pa ti trenuci ostaju... tako je. Smisao je poenta svega. Tako je. To je sad pitanje, to je sad pitanje možda drugačije kada se postavi. Kad je pravo vreme da počne da se puše cigare? Da li treba pušiti cigare kad imaš, ne znam, 20, 30 ili 40? Nećemo da ulazimo u te teme. Ne, nećemo. svako treba da osjeti na svoj način. Ja mislim da je odgovor samo u jednoj stvari. Ne biraš ti trenutak kada ćeš početi da uživaš cigare, nego cigare te nađu u pravom trenutku. Tako je, Tako je. Može tako reći. tako je. To je Jer možda okej, šta sad? najispravnije. Jer ko Da što li sam ti- ja vidio mog prijatelja kako uživa, tako je da vjerojatno mi smo u onom izlogu Saša Barov, vjerojatno neki klinci će gledati, ovo su godine da mi možemo ovako da uživamo možda, pa će probati, pa će u tom vremenu probati, tako da svako, upravo, cigara će ga naći kad treba i gde treba. Ništa da vam kažem, pričama sa cigarama nema kraja. Nema kraja. Ja sam danas bio malo više gost nego domaćin, vratit ću ti to isto meno. Ali meni je pre svega drago što za ovih 20 godina koliko se ovim profesionalno bavim, zahvaljujući cigarama sam upoznao neke nove ljude za koje danas mogu slobodno kažem da su mi ozbiljni prijatelji. A pitanje je da li bih sreo da nije bilo cigara. Apsolutno. Bez obzira kako je ko ušao u taj svet cigara. Apsolutno, da. Ali nekako našli smo jednu zajedničku strast koja nam daje za pravo da imamo razlog i bez razloga da se skupimo i da zapalimo cigaru, pa ako nema ništa drugo, daj da probamo nešto novo, kako god to novo bilo. Tako je. Morat ćemo definitivno ponovimo ovo Da. uči druženje u, da kažem, punom sastavu. Svi ostali su negde s pravom odsutni, ali napravit ćemo Pa dobro, ovo je veteranska Možete da ekipa. dođete u Saša bar, ali na početku, jer posle pola sata već neće se Kreće. Ne vidi se, ne vidimo se. Ne, do duše radili smo na tome. Evo, pa sad je sreda prošla bez dima zahvaljujući jednoj maloj paklenoj mašini koja filtrira vazduh, Vazduh, da. tako da eto. Da. Ništa drugari. Hvala vam još jednom. Hvala vama na Hvala. pozivu. Hvala. Hvala vama na pozivu, da. Hvala vam još jednom. Hvala. Nadam se da ste uživali. Hvala. Hvala svima na provedenom vremenu i druženju danas sa nama. Vidimo se neki sljedeći put.